Prošlo je 4650, sada ide od druga 4650. Pozdrav za svu bratiju, Srbija se umiriti neće. Vrlo dobro je jasno šta srpski narod misli pod povodom održavanja parade srama i svega onoga što stoji iza toga. I ovo je vrlo dobro jasno šta Srbija misli po pitanju Kosova i po pitanju svih onih stvari koji dolaze. A sada dolazi zvanična grupa ljudi koja je iza šetalice. Ovo je samo bio početak. Razumem drugo Srbijance, ali zaista, pustite koju suzu. O, braćo! Kako si? Bogu hvala, dobro.